Juhu! Nema već rivi ništa. Ako nije ti ništa. Rivi ništa. Čekaj ti pomognem mi sad. Ma jo, sve mogu. Rivi ništa. Bogdane sam rekla ne od pozadi i ne ispred dečke. Hoće ti baciti ta govna. Sam ti lepo rekla. Ajde, vrati se. Neno, naljutila si ga. Ajde, da ti ne ti deda. Evo ti deda. Ajde, ajde, bacim. Ne na put tamo, ej. Jel? Ajde, hoćeš na ulicu? Šta nećeš? Kako nije, evo ga na putu. Ajde. Ovo.